Mobilni planetarijum, sferni bioskop koji projektuje slike zvezdanog neba i drugih objekata u univerzumu, tokom dva dana imali su priliku da vide učenici i nastavnici osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima. Bilo je realno, baš ko kad gledaš u pravo nebo, sem što se odjednom sve pomera, pa smo vidjeli razne zvezde. Pa nam je ovaj čovjek što radi unutra pričao po nazivima zvezda i od čega je koja planeta napravljena. Pa da Saturn ima prsten od leda. Bilo je baš lepo. Ovo, po meni ovo malo je čak i efikasnije učenje od sedenja u učionici i čitanja, zato što ovako možemo da vidimo to što učimo i mislim da je ovo bilo mi je stvarno prelepo. Bio je dovoljan samo jedan korak da se pređe granica između stvarnog i nestvarnog. Deci je bilo zanimljivo već od samog ulaska u balon u obliku kupole. Imamo priliku danas da deci pokažemo ovde na jedan onako interaktivan i zanimljiv i dinamičan način kako funkcioniše svemir, šta se to dešava u prostoru oko nas i onako da ih prosto provedemo na jedno putovanje kroz svemir, počevši od meseca, od našeg sunčevog sistema, provedemo i kroz našu galaksiju i uopšte idemo dalje, putujemo po drugim galaksijama, tako da deca budu jako zadovoljni i bude im to jako zanimljivo. Planetarijum kao savremeno nastavno sredstvo se u razvijenijim zemljama koristi kao standard, a ovakve projekcije su prilika za proširivanje znanja iz oblasti prirodnih nauka. Ovo je veoma savremeno nastavno pedagoško sredstvo koje na veoma efikasan i zanimljiv način prikazuje to što su u stvari deca naučili na časovima geografije i možda zbog toga su baš i zainteresovani za ovaj vid edukacije. Pošto stacionarni planetarijumi postoje samo u Beogradu i Novom Sadu, Društvo astronoma Srbije je ovu akciju koju je započelo pre nekoliko godina intenziviralo uglavnom po prigradskim školama.